Kad podrška Roma na putu ka samozapošljavanju pokrenula organizacija Mreža iz Niša sa organizacijom Opera Romani iz Pirota, ono što želimo da postignemo realizacijom ovog projekta je da najpre informišemo mlade Rome šta znači preduzetništvo, šta znači biti preduzetnik, da li je to neki put koji je dostižan samo nekima ili to mogu apsolutno svi da postignu koji žele. Projekat se provodi u okviru programa za unapređenje statusa Roma i Romkinja u Republici Srbiji. Sprovodi ga Vlada Republike Srbije, a donator na ovom projektu je Kancelarija za ljudska i manjinska prava. Dakle, mi ćemo prvo imati obuke o preduzetništvu, šta znači preduzetništvo, koje su administracije koje svaki preduzetnik treba da ispuni. Onda radit ćemo na definisanju poslovnih ideja i na obučavanju za izradu biznis planova. Znači, polaznici bi trebali sami da nauče kako da napišu biznis plan i krajnji cilj je da se što više iskoriste podsticajna sredstva od strane Nacionalne službe za zapošljavanje ili drugih donatora većim apliciranjem od strane mladih Roma i Romkinja. Ovo je početak projekta, dakle počinjemo sa Pirotom, ali želimo da proširimo projekat i na Niš i na Leskovac i na ostale gradove i eto koristim priliku da pozovem sve mlade Rome i Romkinje koje žele da čuju više o ovoj temi i sva udruženja Roma da se priključe ovom projektu i da zajedno radimo na podizanju kapaciteta u ovoj oblasti. Nakon ove radionice nastavljamo saradnju, oni će imati mentorsku podršku. Dakle, sada podižemo kapacitete za znači, veću informisanost i obučavanje, a kasnije imaće kompletnu mentorsku podršku da ko želi da pokrene svoj posao, da dobije apsolutno sve dodatne informacije i pomoć prilikom apliciranja.